Mik, šta si ti upisao? Pozdrav za Vasilija. A, evo tu nam je Nikola. Nikola, imamo par kandidata koji će verovatno da budu zainteresovani za istu teoremu, pa ćemo da ih sačekamo par minuta. A, treća godina, lepo, lepo. Ništa, čuči tu i za koji minut, evo recimo maksimalno 5 minuta, ćemo da radimo, pa ako se skupi, skupi. Ne pretimo, to je realnost. Gde si vizarde? Da, može pitanja usmenog, ali prvo ćemo da odradimo teoremu, pošto je to tema dana, a posle teoreme ćemo da radimo svašta nešto. E, Wizard, reci mi, ti si iz Grodske ili se varam? Kaže Uroš, jer zna neko da li i smer na MTF teži od isita? Pa onako, jeste teži. A, ledine, bravo. Dobro. Znači, odgovor za Uroša jeste teži. Ajde, ljudi. Ja mislim da jeste. Ima više ozbiljne matematike. Znači, gledaj, na institutu imaš uglavnom matematika i programiranje, a na fonu je management i programiranje. E, bravo, rekao, jesi mu rekao, vala, baš tako. Pa, može se priznati da je verovatno bolje programiranje na MATF, ali pitanje broja mesta koje je verovatno onako prilično ograničeno. Čekamo još 3 minuta i krećemo sa teoremom 1.5. Nikola, ako ne bude bilo ostalih ljudi, ja i ti komuniciramo, ja nešto kažem i ti, ja te pitam, ti potvrdiš ili jasno, nije jasno, teramo dalje. Znači, nemamo vremensko ograničenje da moramo da ga uradimo za 3 minuta. Brzu verziju možemo da snimimo, možda ćemo i da snimimo brzu verziju, ali ajde za početak, da vidimo o čemu se tu radi. Ali aj kažem da ispuštujemo još 2 minuta. Evo, još minut da ispuštujemo i onda ćemo na krenu.
Evo, ja sam se baš naoštrio i vrlo sam radostan što ćemo da pokrenemo ovaj serijal. Važi, važi. Ajde, kad završimo ovu teoremu, pričamo o načinima kako polagati usmeni. Potpuno legitimna stvar. Pa ta objedinjena rang lista je, ja mislim, izašla na fonu. Ne, to je konačna rang lista. Ima, vidi sa ovim Urošem, nek ti pošalje. Vidi ovog Uroša Stankovića, on je u grupi i tu postoji objedinjena lista. Delili smo ovih dana. Ništa, to bi bilo to. Vidi, ovako. Krećemo sa teoremom. Daj da pročitamo prvo teoremu. Inače, teorema se tiče kardinalnosti, to je brojnosti partitivnog skupa. I kaže, ako je A neprazan skup, tada skupovi A i P od A nisu ekvivalentni. Nisu ekvivalentni, sad postavlja se pitanje šta znači. Gledaj, seljački rečeno, nemaju isti broj elemenata, ali to ne možemo tako da kažemo. Dva skupa su ekvivalentna ako postoji, recimo, A i B su ekvivalentni ako postoji bijekcija skupa A od skup B, ili na skup B, bolje reći. Postoji bijekcija jednog u drugi skup, to je jedna stvar. Ako misliš da treba pričamo šta je bijekcija, možemo i to. Drugo, šta je partitivni skup? Gledaj, na prostom primjeru, na primjeru recimo tročnog skupa A. Recimo A je ABC. Bitno je da je skup neprazan i partitivni skup je skup svih podskupova. Svakako ide prazan skup, bravo, pa skup od A, skup B, skup C, pa onda dvočlani. AB, AC, BC i na kraju tročlani sam skup A, ABC. Znači, skup, partitivni skup je skup svih podskupova. U slučaju konačnih skupova, broj elemenata partitivnog skupa, ako A ima n elemenata, to se može ovako zapisati. Znači, broj elemenata A je n, 2 na n je broj elemenata partitivnog skupa. Evo, recimo, kad smo imali A, B i C, tročlani skup, 2 na 3 je 8. Kao što vidiš, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Treba reći neprazan skup, zato što ako je A prazan skup, partitivni skup od praznog skupa je prazan skup. Znači, ima isto, da kažemo, elemenata. Ali ako je već A jednočlan skup, onda već imamo dva. Prazan skup iz A. I ako je sad dvočlan, imaš 4, tročlan, imaš 8. Dobro. Da li je ova uvodna spika jasna, pitam Nikolu. Samo kaži da ili ne. Da. Dobro. Idemo dalje. Vidi sad ovo. Neko bi mogao da kaže, pa koji đavo da se bakćemo sa ovim, kad se iz aviona vidi, na primjer, ako član, ako skup A ima jedan element, P od A ima dva elementa. To jest, ajde, ovako ćemo kažemo, ako je
broj elemenata A 1, broj elemenata P od A je 2 na 1, to je 2. Ako je A recimo dvočlan, P od A jednako 2 na kvadrat 4. Ili na primjer ako je A tročlan, broj elemenata P od A je 2 na 3, a to je 8. I tako dalje. Moglo bi neko kaže, pa vidiš iz aviona se vidi da nisu ekvivalentni. Aha, čekaj, gledaj ovako. Kažeš, nije mi jasno ono kad kažeš ako je A, B, C, A, B i C, a P od A. Vidi ovako, ako, pošto je partitivni skup, skup svih podskupova, u partitivni skup ide uvek prazan skup. To je kad ni jedan od ovih nije. To se isto računa kao podskup. Pa onda imaš skup od ovoga, to je ovo, pa skup od ovoga, to je ovo, pa skup od ovoga. Pa sad gledaš dvočlane, skup od A, B, a ovo je A zarez B, pa A zarez C, pa B zarez C. To su znači skup skupova i na kraju skup od A zarez B zarez C. I ovdje možda još jedna zagrada. Je li to sad jasnije? Super. Ali gledaj, super, gledaj, praktično skup svih kombinacija, bravo. To je, inače postoji zadatak iz kombinatorike gdje se dokazuje da ako je broj elemenata skupa a n, onda je 2 na n skup svih podskupova. Idemo dalje. Međutim, u slučaju beskonačnih skupova vidio si da stvari ne idu baš tako jednostavno i da može da se desi da, na primjer, pravi podskup nekog skupa i je ekvivalentan tom skupu. Znači, nećemo da se uhvatimo za to što je ovdje 1, 2, 2, 4, 3, 8, nego moramo generalno da rešimo problem. Eto, to je prva stvar. I sad u stvari tek prelazimo na pravu stvar. Gledaj, da bi dokazali da A i P od A nisu ekvivalentni po broju elemenata, je li tako? Jer šta znači da su ekvivalentni? Znači A i B su ekvivalentni ako postoji bijekcija. Naprimjer, ako imaš A, B, C, to je jedan skup, i 1, 2, 3, naprimjer, A ide u 2, B ide u 1, C ide u 3. To je bijekcija. Znači, u bijekciji svaki ovaj ima svoga, to je svaki ovaj ima svoga, i to jednoznačno. Ne može da se desi da idu dvojica u jednog. I moraju svi da budu ispunjeni ovdje. Znači, bijekcija, ako bude trebalo da ti se objašnjava, ovo je bijekcija. Jedan, jedan i na. E sad, mi treba dokažemo da ne postoji funkcija koja je bijekcija i koja preslikava A u P od A. Znači, dokažemo da takva funkcija ne postoji. Ako dokažemo da ne postoji, znači, tada A i P, A nisu ekvivalentni. I to je u stvari formulacija. Sad, da li je ova formulacija jasna, pa da idemo na dokaz. Pitanje je da li je formulacija jasna. Ok. Kaže dokaz. Vidiš, bravo. Evo, dečko će već da spremi usmeni iz matematike, a nije ni upisao fon. Kaže, pretpostavimo suprotno. Znači, to je vrlo čest način dokazivanja. Pretpostavimo da postoji bijekcija A na skup PA. Znači, A, znači, pretpostavimo suprotno,
Da, postoji funkcija f koja je 1, 1 i na, to jest to se zove bijekcija, koja preslikava a u p od a. Znači, kaže, pretpostavimo suprotno. I da vidimo dokle će ta pretpostavka da dovede. Ta pretpostavka će dovesti do neke kontradikcije. E sad gledaj. Ja ću da nacrtam primer i to nije dokaz, ali taj primer će ti pomoći da razumeš šta radimo. Prema tome, ja crtam sliku koja nije dokaz. Čekaj, samo ovo nešto smo zeznuli. Dobra. Vidi, ja ću da samo skice radi, nacrtam tročlan skup A, kao što sam malo pre, i njegov odgovarajući partitivni skup. To neće da nam, mi nećemo generalno da se oslanjamo na sliku, ali čisto da znaš šta radimo. Ovo je skup A, a skup PA smo malo pre ispisali, evo ponovo ćemo ga ispisati, prazan skup, sad idu ovi po jedan, A, B, C, pa sad idu dvočlani, A zarez B, A zarez C i B zarez C. Znači, ovo je samo ilustracija. Čekaj da imamo šta kaže Niki. Da, gledaj. Evo da ti odgovorim na ovo tvoje pitanje. Ne možemo. Mogli bi u slučaju, gledaj, mogli bi da kažemo možda u slučaju konačnih, kad smo zaboravili ABC, da, sad ćemo da stavimo i ABC. Da, ABC nam je bitan, naravno, zarez, sad ćemo da nastavimo dalje. A, B, C, hvala. Gledaj, da odgovorimo na Nikijevo pitanje. Ja sam upravo to malo pre rekao da ne bi moglo, iako se iz aviona, ajde da kažemo, vidi, da ako skup A ima n elemenata, P od A ima 2 na n elemenata. A ova dva broja su jednaka jedino za n jednako 1. Za n jednako 0, pardon. To jest kad je prazan skup. Ne, u stvari nisam to dobro rekao. Pa da, ako je prazan skup, on ima jedan element. I, znači, ta formula ne važi, ova formula ne važi kad je prazan skup u pitanju. Znači, ne smemo da kažemo, pa gledaj, kako ne vidiš kad je ovo prosto. Nije prosto, a na kraju kreva ne možemo da tvrdimo zbog beskonačnih skupova da ta logika važi i tamo. Nego, dobro, to smo skapirali da ne može. Nego, gledaj sad dalje. Znači, uzmimo primjer skup A i skup P od A. Vidi dalje. E sad ova rečenica. Ova rečenica vam je u stvari najgora. Neka je B skup svih elemenata X iz skupa A za koje važi da je X ne pripada f od x. A da vidim ja ovdje neku poruku. Dobro. Evo šta to znači. Šta je to skup B? Kaže, pretpostavim, neka je B skup svih elemenata iz X-a, skup elemenata X iz skupa A, za koje važi da je X ne pripada, znači da X ne pripada F od X. Vidi ovako.
mi treba da uspostavimo objekciju. Mi pokušavamo da uspostavimo objekciju. I sad, na primjer, A ide u AB, a B ide u AC, na primjer. I C ide, ne znam, negdje, i tako dalje. Za sve elemente mi pravimo objekciju. E sad, ovako kako sam ja napravio, tu se sad pominje neki skup B. Sad ću da ti objasnim šta je skup B. Znači, ovaj skup, neka je B skup svih x iz ovog skupa, za koje važi da x ne pripada f od x. Gledaj, na primjer, u ovoj mojoj funkciji f od a je ab. Da li ti je jasno da je f od a ab, a f od c, ne f od c, pardon, f od b, ne c, f od b je ac. Da li ti je ovo jasno? Da na ovom crtežu a ide u ab, polako, nema veze što se sad sa slike vidi da ne može da se napravi bijekcija. Rekli smo, slika služi samo kao skica, a ne kao dokaz. Znači, jasno ti je da je f od a ab i f od b ac. I sad, zbog ove definicije skupa B, evo ja ću ti kažem šta znači ovo do ovde. A ne pripada B. Evo zbog čega. Vidi ovo, dobro sam rekao. A ne pripada B. Evo zbog čega. Pošto je slika od A sadržana u F od A. Znači, gledaš, mi smo rekli da A ide u AB. Znači, F od X pripada, to jest ovaj X pripada F od X. Znači, ako je ovo X, a ovo F od X, ovaj X pripada F od X, pa taj x ne pripada ovom skupu B koji se gore pominje, jer on kaže skup B je skup x-eva za koji x ne pripada f od x. Dok skup, element B pripada skupu B na osnovu ovog crteža. Vidiš, B se preslikava u AC, a B nije u AC. Dobro, da li ti je ovaj primjer jasan? Čekaj, pusti sad te primjere, nećemo da se rasplinjujemo. Znači, jasno ti je da ovako, kako sam ja nacrtao ove linije, na primjer, A ne bi pripadalo gore navedenom skupu B, a B bi pripadalo gore navedenom skupu B, iz prostog razloga, zato što je B skup svih elemenata X iz A za koje X ne pripada F od X. Eto, to je prvi deo posla. E, a sad ćemo da poništimo ovaj primer, nego da čitamo dalje što piše u knjizi. Mi nećemo ove linije, nego ovako sad kaže u knjizi. Znači, ok, i ove dve linije ćemo da izbacimo. Ajmo da obrišemo ovo čudo. Znači, nećemo da nam se A slika ovde i nećemo da nam se B slika ovde. Evo, treba će mi minut manje da ovo sredim. Samo malkice. Ajde ovo malo. Čekaj, da vidimo kako se ovo size, malo napravimo veći size. Dobro, evo ga. Da ne bi crtao ponovo ovo čudo.
Obrisat ćemo ove dve linije i idemo dalje. Verujem mi, nije teško, ali definitivno moramo ovako polako da idemo, niko nas ne bije, pušimo, da žurimo. Čitamo dalje. Čekaj, i ovo sranje dugasimo, e tako. E sad gledaj dalje, znači stigli smo do ovde. E sad ovo kaže, neka je f od a prazan skup i f od c jednako a. Gledaj. Mi smo rekli, ok, pretpostavimo da postoji bijekcija. Znači, svaki odavde ide u nekog odavde. Svaki odavde ide u nekog odavde. I sad, onaj koji se slika u prazan skup, neka se to zove a. Znači, neka je f od a prazan skup, a neka je c onaj koji se slika u abc. Jel pazi, neko se slika u abc, mi ćemo da kažemo neka je to c. Znači, jel gledaj što je fora, ja da ponavim. Svaki ovaj mora da ima nekog odavde. Iako to sad ovdje imaš 3, ovdje 8 nije moguće, ali rekli smo da nam slika služi samo ovaj kao skica šta radimo. I sad, znači, ako postoji bijekcija, svaki ovaj ide u nekog ovoga i svaki ovaj je slika nekog odavde. Da li ti taj detalj jasan, da je svaki ovaj ide negde, a svaki ovaj slika od nekoga i samo smo još jednu stvar rekli, neka je sad u toj bijekciji, neka je u toj bijekciji a onaj koji se preslikava u prazan skup i neka je c onaj koji se preslikava u sam skup a. Znači, f od c jednako a f od a jednako prazan skup. Dobro, šta dobijamo s tim? Sad ćemo da vidimo. S tim dobijamo, već kaže, f od a jednako prazan i f od c jednako a. Iz f od a jednako prazan skup, ako je f od a prazan skup, znači a je iz b. Zanimljivo, nisam to do sad nešto nije obratio pažnju. Iz f od a jednako prazan skup sledi da je a iz b. Zašto je a iz b? Pa zbog definicije uvijek treba da imamo u vidu šta je b. B je onaj takav da x ne pripada f od x-u. S obzirom da je para, a ne a nego prazan skup. Ne a nego prazan skup. Da, gledaj, pošto je f od a prazan skup, znači a ne pripada svojoj slici, jer prazan skup ne sadrži a. Je li to jasno? Znači, pošto je f od a prazan skup, a pripada b, jer nije sadržan u svojoj slici, što znači da je b neprazan. Znači, postoji b neprazan. Dobro, eto, znači b ima neki element. Ako ništa, ima barem a. Sa druge strane, c, pošto se c slika u a, znači, gledaj, c se slika u sam skup, a c, pošto se slika u sam skup, on je u samom skupu, znači c ne pripada b. E, to je sad bitno da shvatiš. Da c ne pripada b, jer se c preslikao u skup a u kome se nalazi c. Ajde, ta mi sad potvrdi da li jasno ili nije. Super. Još malo imamo i
Evo sad i meni jasno, majke mi. Gledaj. Znači, mi smo pokazali da ovako definisana bijekcija, gdje onaj koji se preslikava u prazan skup se zove A, onaj koji se preslikava u sam skup se zove C, i rekli smo, pokazali smo da A pripada skupu B, jer njegova slika ne sadrži njega, a također C ne pripada skupu B, zato što njegova slika sadrži njega. Valjda sam dobro rekao, evo da ponovim. Znači, A pripada skupu B, a C ne pripada skupu B. Ne znam da sam tako rekao, ali evo sad sam definitivno to tako rekao. I sad, šta je zaključak toga? Zaključak toga da je B neprazan i da B nije A. Znači, B nije A, jer ima neki od elemenata skupa A, gdje smo to samo da vidim zapisali, gledeš, ovdje smo pokazali da je A iz B, znači neprazan, a C nije iz B. Pošto C nije iz B, B nije jednak A. E, da li to jasno? Znači, pošto C nije iz B, da, element iz A pripada, bravo, upravo to. Evo da ponovimo. Znači, upravo to je poenta. Skup B svih elemenata X skupa A za koje važi da X ne pripada f od x, znači x ne pripada svojoj slici. Odlično si zaključio tu rečenicu. Dobro. Kao što vidite, ova teorema mora malo lakšim tempom da se prolazi, ako ga pročitaš brzo, kao da si ga na kineskom rekao, tako da ništa nismo dobili. E sad, zaključak ove diskusije da skup B nije prazan i da je B različit od A. Hehehe. Vidi sad, skup B nije prazan i različit od A. Vidiš, skup B nije prazan i različit od A. Znači, skup B, pošto je B skup elemenata iz A, B je neki član partitivnog skupa. Da li vam je to jasno? Znači, skup B koga smo sad ovdje uveli, također mora da pripada partitivnom skupu, jer B je podskup nekih elemenata iz A. Znači, B mora biti neko od preostalih ovdje elemenata. Da li je to jasno? Odlično, bravo. E, kad smo to zaključili, recimo, ajde, na primjer, da je ovo skup B, nebitno. Znači, neko od ovih je skup B. Postavlja se pitanje, ko se slika u B? Znači, pošto je B slika nekoga, jer postoji bijekcija, kao što su ova dvojica slike od nekog, B skup mora biti slika od nekog. Nazovimo tog nekog neko B. Znači, B je iz A takav da je F od B B. U stvari, B je onaj, čekaj da ponovim, pošto u partitivnom skupu imamo neki skup B, znači mora da u skupu A postoji element koga ćemo da nazovemo B, takav da je F od B jednako B. Ovo je u stvari, B jeste iz A naravno, ali B je onaj čiji je slika skup B kao partitivni deo, element partitivnog skupa. Da li je to jasno? Odlično. Znači, mi smo vidjeli
da mora da postoji neki B koji se slika u skup B. Postavlja se pitanje, i to je u stvari kraj, tu će biti kraj zadatka, postavlja se pitanje sljedeće. Pošto je taj B neki iz skupa A, a pošto je B podskup skupa A, da li B pripada B ili B ne pripada B? Znači, da li je B iz B ili B nije iz B, jer rekli smo B je skup elemenata iz A, znači B je podskup A svakako. I sad gledaj, sad možemo i da pročitamo ovdje da ne bi se sad gubili. Pretpostavimo prvo da je, još ovdje je lepo rečeno, to znači da postoji element B iz A takav da je F od B jednako B. Dakle, to što smo i mi malo pre napisali. Sad imamo gdje smo mi to napisali, gore negdje. Da, postoji B, evo di, postoji B iz A takav da je F od B jednako B. To smo rekli. I, znači, sad je ključno pitanje, taj B, da li on pripada skupu B ili ne pripada skupu B? Jer B, rekli smo, podskup skupa A. I sad, pretpostavimo prvo da B pripada, vidiš, B pripada svojoj slici. U ostalom, evo, to nam i ovdje kaže. Ako je B iz B, tada slijedi da, po definiciji skupa B, gle, evo, iskopirat ćemo ovo da ne mrsimo. Pošto X ne sme, da bi pripadao skupu B, X ne sme da pripada F od X. Znači, ako B pripada B, onda F od B, ja sam da vidim ovdje što kaže, ako B pripada B, slijedi da B ne pripada F od B. Da. Znači, po ovoj definiciji, ako B pripada B, F od B ne pripada F od B. To ćemo da napišemo. Znači, ako B, evo ponovo, ako B pripada B, tada F od tada B ne pripada F od B. E, to bukvalno kažemo. A šta je F od B? F od B je B. Evo, ponovit ćemo taj deo. Znači, ako B pripada B, na osnovu ovoga, šta je B? Znači, skup svih x-ova takvi da x ne pripada F od x. Ako x ne pripada F od x, x pripada B. U ovom našem slučaju, da bi B pripadao skupu B, znači B ne sme da pripada F od B. A šta je F od B? F od B je B. I dolazimo do kontradikcije da B pripada B, povlači B ne pripada B. To je jedan smer. I to je, znači, kontradikcija. Slično se dobija i ova druga strana. Znači, ako B ne pripada B, ako B ne pripada B, onda, da imam kako su oni rekli, da ne smišljamo toplu vodu. Ako B ne pripada B, onda, da, ako B ne pripada B, onda B pripada F od B. Ako B ne pripada B, a onda B pripada F od B. Znači, sve kontra do ovo gore. Ako je B pripadalo B, onda B ne pripada F od B koji je B. Ako B ne pripada B, tada B pripada F od B koji je B. Tako da dobijemo da ako B ne pripada B, tada B pripada B, što je opet kontradikcija. Evo, uspeli smo da ga dotjeramo. I ja nemam bolje od ovoga, ja mislim da smo sad stvarno neke
velike teme dokazali da jednostavno možemo sad da tvrdimo da ako je A neprazan skup, tada A i P od A nisu ekvivalentni. Evo vidiš, dokaz je stvarno malo čupo. Po meni jedno od tri najteže teoreme. Gledaj, znači cijela ova priča bi bila sad još ozbiljnija kad bi išla bez ovog crtkanja, jer to se kao fol podrazumeva da je to tako i stvarno sad kad bi pročitali, a ti u glavi misli o tome, ali evo kaže, pretpostavimo suprotno da postoji bijekcija skupa E, znači evo kako bi išla kratka verzija. Znači kratka verzija rasterećena ovim svim mogućim objašnjenjima. Pretpostavimo suprotno da postoji bijekcija F skupa A na skup P od A i neka je B skup svih elemenata X iz A za koje važi da je X različito od F od X. I neka je F od A prazan skup i F od C A. To smo objasnili šta znači. Iz ove činjenice da je F od A jednako prazan skup, sledi da A pripada B, pa B nije prazan, što nam je to na neki način bitno, a F od C jednako A sledi da C ne pripada B, a pošto C ne pripada B, B nije jednako A, a nije ni prazan. E sad, vidiš, nama je bitno da kažemo da B nije prazan, jer odavde sledi da postoji element B iza, to je sad zbog toga rečeno, takav da je F od B jednako B. Ako je B iz B, tada sledi da B ne pripada F od B koji je B. Čekaj samo da završimo ovo pa ćemo onda se zahvaljujemo. Što je nemoguće, slično za B ne pripada B, sledi da B pripada F od B jednako B, što je nemoguće. Prema tome, pretpostavka objekcije između A i P od A dovodi do kontradikcije. Za skupove koji imaju istu moć, kaže se da imaju isti kardinalni broj skupa card x. Dobro, nama to nije bitno, ovo smo odradili fenomenalno, sad možemo pričamo i o nekim drugim stvarima. Dobro, Niki i Vizarde, jeste li skapirali ovu teoremu? A dobro, tu smo. Bravo, bravo momci, bez vas ništa, inače. Ništa, sad ljudi ne mogu da kažu, pa vidi ima teorema 1.5, ništa ne razumem kako se to radi. Evo, to je što se tiče teorema 1.5 za sva vremena objašnjena, nećemo se više vraćati na istu. Za sutra ćemo vidjeti također neku moguće onu sa permutacijama, ono je opet heavy dosta, ali ovo je bukvalno odrađeno fenomenalno, nešto sam ga ja rekao, i čak ne bi ni sam mogao da nisam imao vas kao medije. Dobro, ljudi, ajde, ja ću još jedno kratko vreme da sedim ovde, jer moram poslije da skoknem nešto napolje, da kupim, pa sutra ćemo se sigurno vidjeti, nego ajde sad čekam da li ima pitanja, imam 61 bod, da li mogu da računam na management samofinansiranja. Takih pitanja baš sam se uželao. Ajde, pitaj Niki, da imam samo, da, rekli smo da ćemo malo da popričamo oko usminog, pitaj. Samo navali, pucaj. Pa gledaj, sad ću da ti kažem.
Vidi, ja sad radim usmeni i sa nekim drugim fakultetima, tipa fizika, ovo, ono. I ovaj, usmeni su veoma slični, knjige se razlikuju bukvalno kozmetički malo. Sve što ima kod Đorića, ima i kod Kadelburga i obrnuto i tako dalje. Ovaj, bitno je da pogodiš suštinu, a nije bitno da bude isto kao tačka zarez u knjizi. I sad, ako bi ti ovo ponovio i, na primjer, rekao, i sad može lako da se pokaže da, na primjer, tu važi kontradikcija. Ako bi ga malo skratio, vjerojatno bi to bilo ok. Bitno je da postoji gruba skica dokaza. Znači, ako gruba skica dokaza je dobra, onda je to više nego dovoljno. E sad, ako ga ti ovako u sitna creva, svako pitanje ti si dobio 10, nema gotovo, čao. Tako da, gledaj, ovo što sam ja sam odlučio da dignemo nivo razumevanja ovih teorema. Prvo ćemo da krenemo od Fona, pa onda od drugih fakulteta. Gledaj, sad, bojim se, samo da ti kažem, bojim se da tvoje metode nisu možda najkorektnije. Ja sam tu da procenim da li je tvoja metoda dobro. Mi možemo da napravimo, na primjer, spiku tipa tvoj dokaz i ja ću ti... Ali gledaj šta je fora, ček malo. Sad ću da ti kažem jednu stvar, gledaj. Tamo na Fonu ima različitih profila profesora. Neko zna ono što piše u knjizi, a neko je onako dosta šireg znanja. Znači, eto, za Đorića mogu da kažem da neće da ti kaže ništa loše ako si uradio, ako ti nije loš redosled ono zaključivanja. Što se tiče Lazovića, ume da se okači na nešto što ne vidiš u prvom trenutku. E sad, ove druge radije ne bi komentarisao. Mislim da je jasno ovaj, na što mislim. A ovaj, trudi se da razumeš, slušaj, znači nije ovo Đorić mislio, nego ovo imaš u svim knjigama, i u Kadelburgu, i u Lažetiću, i u, ne znam, ovom i onom, možda ne postoji knjiga, postoji skripta. Znači, svi pričaju isto uz neke 15-20% razlike da li je aksioma ova ili aksioma ona. Znači, moj ti je predlog, trudi se da oponašaš ovu knjigu, možeš ti da radiš i po nekoj drugoj knjizi. Ova knjiga nije previsok nivo, što je dobro za vas. Čak, na primjer, danas sam upoređivao, imaju dokazi nekih teorema bolje odrađene nego u knjizi za matematički fakultet. Ovdje, recimo, lepo ti kaže tako i tako, a ovdje bi ti rekao, a ovo smo slično dokazivali u stavu 4.2.3 i sad ti dok nađeš gdje 4.2.3, ono, smori se. Znači, Đorićeva knjiga ti je dobra ako umeš da čitaš. Ako ne umeš da čitaš, tu su klipovi. Ako ti klipovi deluju prebrzo, prekonfuzno, jel vidi, ja sam ovu teoremu snimio možda 15 minuta, a sad smo pričali više od pola sata, a svakako da smo ovaj, tu malo više raščlanili neke stvari. Tako da, trudi se da ne smišljaš toplu vodu. Smislili su ljudi i ja sam, bojim se da bi ti smislio lošije nego što već postoji. Evo da imam što kaže dalje. Kaže, da li je sa PMC-a management moguće prebacivanje na IT smer Fona ili PMC-a? Pa vidiš, to ne znam. Da li sa PMC management mora na Fon management ili sa Fona IT mora na Fona PMC na Fon IT? Vjerovatno da je tako. Vjerovatno da je tako. K-
kaže, ili mora da pišem od A do Š, def 1, def... gledaj, ne moraš formu da pogodiš, bitno je da pogodiš suštinu, ne moraš ti od reči do reči. Bukvalno, ako si ti razumeo ovo, ti ćeš da kažeš isto to tvojim rečima, koji ne mora da bude bukvalno ništa slično ovome. Tako da, ne, ali to jeste problem. Znači, ne moraš po formi da ih iskopiraš, ali i sadržaj mora da bude tu. Jer ti kad bi počeo da mi nešto mrsiš, ja bih ti odmah rekao, stani, čekaj šta pričaš gluposti. A ne zato što nisi rekao neka je, nego... ili tako neke stvari. Nadam se da si razumeo odgovor. Pa gledaj, znači, pričali smo da Lazović ume da se iznervira ako kažeš umjesto ako je neke i umjesto neke ako je. To nije isto. Jer neka je ili ukoliko je, to su dve stvari. Neka je, to je, pretpostavljaš da je tako, a kako kažeš ukoliko je, znači, opet pretpostavljaš da je tako je. Knjiga ti je Keva, da. Kako se računa rang na listi za prebacivanje na budžet? Za prebacivanje na budžet, koliko ja znam, ide se... kad se ispune uslovi, onda si u stvari konkurišeš, nisi automatski na budžetu. U prvoj godini verovatno nisi automatski, u kasnijim godinama ako si ispunio uslov, verovatno si i na budžetu, jer ima manje onih koji su ispunili uslov od budžetskih mesta. Međutim, u prvoj godini možda se desi da ima više onih koji su ispunili uslov od budžetskih mesta. Znači, pisati kao oni, znači, prati knjigu, gledaj, znači, ova jedna profesorka tamo, ne mora da pomenem ime, ako ne piše kao u knjizi, ne zna žena, otkud znam. Ona kao što je u knjizi, samo tako, imaš, a ti recimo kod Jorića imaš slobodu da pričaš, ali ne smeš da lupetaš. Eto, to ti je to. Vidi, ovo ne znam, ove detalje, to stvarno ne znam. To znaju studenti FON-a, ako zna neko nekad ispiše, ja to ne znam kako se gleda. Ljudi, ako nemate dodatna pitanja, ja bih sad morao da ladim, pošto još neke stvari nisam završio. Pa, Bože zdravlja, sutra se gledamo sa nekom novom teoremom. Toliko od mene za danas, pošto vidim nema pitanja vezano za ovu današnju temu. Pozdrav svima, hvala što ste učestvovali u ovom historijskom doživljaju. Događaju, pardon. Ćao, čao.